Goran Panajotović, ekipa Integral Air. Hoćeš da neću? Celer, paškana, šargarepa, paprika, paradajz iz flaše je osnovni sastojak riblje čorbe po meni. I upornost normalno. Evo, prvi put, drugi put, koliko puta učestvujete? Šest puta učestvujem na ovom takmičenju. Drugi put kad smo učestvili, osvojili smo drugo mesto. Sad osmi put prvo mesto. Muškarci vole da budu kulinari, da rade, se bavite time. Treba da voli ono što radi, a ne da ga radi samo radi posla. Šta ste sve koristili od riba? Koristili smo šarana, smuđa, krkošu iz naših reka, skobalja, mrena, klen, više vrsta. Blago vaši supruzi, jeste vi dobar domaćin kao kulinar? Tako je. Šta volite kuvate još, osim riblje čorbe? Gulaš. Gulaš? Da, i roštilj volim da kuvam. Da okrenete. Da, čorbasti. Od svih salata najviše volite roštilj. Tako je. Dobro, inače gde radite? Radimo u hidroelektrani Đerdap usluge, firma u Kladovu. Aha, svaka čast. Čestitam. Hvala, prijatno. Bravo.